dragoj kukopici nekako jede, pa ćemo mi vidjeti. Stvari smo pospremili. Da. Tako. Eto šta reći. Lijepo nam je, uživamo. Ako nema kukica, onda ćemo nekako štapiće nešto uzeti. Eto šta ima. Baš jedemo nešto slatko ili slano. Slatko ili slano? Ja sam počela imati, da bi me mama pokojno zezala. Ti imaš neke čudne želje kod tada. Je. Kao da si... Pa ne znam ja. Ja ništa ne znam. Ja ništa ne kažem. Ni ja također. To je bila mami komentar, znao biti kad... Kad mi znala, kad sam znala reći, želim nešto slatko, baš mi se jede ovo ili ono, određena hrana, kaže kaj. Da. Da, ali hvala, mislim. Kaj, kaj nešto? Ništa, ništa. Mislim ti je. Tako, mislim ti je, rekao sam ti. Ovim, kako da kažem, uzrčicama. Ja. Da, da. To je reći, tak je kak je. Tak je kak je, da. Eto. Kako nam je lijepo, moja Gordana. Pogasila. Opet ja vani spala iz kadra. Pa tako. Ja samo upozoravam, niš drugo ne radim. Pa ništa, ja isto kažem, da sam upozoravam. Da. Eto, tu kod mene ima slučajnik. O, dobro. Moraš doći. Koji, gore, dolje, tu. Gornji prekinec. Našla sam. Imam. Možete. I šta Gogica radi? Samo 10-20 kuna primao. Nemam. A, ništa. Nemam sitnog. Ništa. Zašto? Zato što samo 10-20 kuna primao. A mislim da bi mogo čekati, da bi mogo čekati. Samo. Dragi naši, evo nas opet. Vrti sam. Hoćete vidjeti ljudi ovo. Čudo. Kako su koki. Jesu? Jeste, je kadru, tak je. Joj, daj, molim te. Zedaš.
Gotovo, pozvonilo je. Ajde, Goga. Da peći, da peći. Moram staviti do večer, jer se mi je sve speklo kako treba. Ali fino, fino, fino miriše. Fino, fino, bre, miriše. Već staviti gore. Kaj si kupila dve čokolade, koliko? Jednu čokoladu i kokice. I koliko to košta? Ovo je 9 kuna, a čokolada je 12, čini mi se. A, da. A, šta je tu? Da ćemo malo zumirat ovo do pečavanja. Da. Dragi moj, ja vam dugo nisam redala redala, da mi je bilo mi tešno to pa se malo i zavrata. Čuj, ja sam se dobio, već neke to pomoći. Kaj da se moj, to moj. Dobrodošli u jedinje kokice. S vama su hashtag Draško i Dobrica. Bravo je. Bravo, ljube. Malo ću ga otvoriti. Da vidimo kaj su to. Vidite, baš dobro speklo. Da vidim. Ma kaj se to nije speklo, to je super. Zrežam te. Kajem da ćemo ovo tijesto baciti? Pa, koliko sati, ja mislim da nešto stignemo u 8 sati. Dobro.
tu ne vadim. Pa si ju malo spajam. Pa se koje zalesti sam me stavio tu. Imala sam nekaj bijam mikrovalnu pešnicu doma. Ali joj nisim... Da smo i dok joj bacili. Ona mi je... Ovaj... Kako se zovem... Bila je... Napravila, jedna je ova pregorila, no nešto je gotovo. Ali ipak više volim one kukice koje su ne ove gotove, nego one koje se peku baš onak. Aha. Kukuruzem. Pa ja? Pa jesu da. Ali, baš ono da ja stavim određeno koliko treba šta stavit. Malo... Pa nije li ništa? Pa ne, pa ne kažem, ništa. Ne, okej. Pa da, pa to je... Isto samo drugo brakovanje. Da. Ubijanje neko pice. To znam da vam je prve. Da. Kaj mi će meni vodu za kavu? Pa kaj mi da mi kavu mogu spremiti? Da. I tak. I tak ti je to. Mala moja. Kar je mi bafana. Mala moja kad ljubi Hrvat. Ja ovo ne bi nikad ovako držao da se mene pita, ali dobro, to je njihova stvar, ne moja. Jer mikrovalka i ovo gore ne ide zajedno. Da ti malo treba nepažnje jebati kozi. Da napravi... Kuršlus, da. Što je... Ovoga. Kako sam ti ja kupina? Došla mi je jedna pjesma na pamet. Neće snaša tamburaša, neće bečara, ona oče gospodina. Puni džepova. Ajde Sašu, ne bud luda. Takvi ne znaju da te noću grli, ljube samo spavaju. Ne znam ti kupina. Nije da mama imala neki toster, crven je bio i ja sam ono kad je bila žica ovako i žica sam na njemu zapekla. Ajoj! Kad sam ja maknio žicu, dum! Jeba, to je život. Tako dobro, hvala. Dobro. Gospod toster rekao dumam. Da.
Так, да. Jel ti se sviđa moj poklon? Da. Kaj su... Sviđa katamaran. Je, je, ne, ne, treba je to reći. Ponesi ih, možda nešto da dobro dođe za nešto. Kaj? Kaži, ponesi ih, možda dobro dođe za nešto. Da, da, da. Naravno, naravno, zašto da mi... Tako da... Čemu se radi? Pa ništa, kažem, lijepo mi je bila s tobom. Uživa sam. I ja s tobom? Kažem, ne znam da mi taj petak nije drnuo. Bilo bi puno više videa i... Imao sam sasvim nešto drugo. A čuj, jedno planiraš, drugo ispadne. Ali na kraju sve sve moje dobro, pa i meni je se vidio jutro zbilo. Nismo odmah mogli ni početi snimat ništa. Odmah iz jutra. Ljude, ja se ispričavam. Tak, da vam kažete. Čekaj, gdje mi je... Aha. Malo manje vode stavi, malo više mlijeka stavi. Tako da bude baš kava bijela, bijela. U meni i tebi. Paži. Ma kažemo, ićemo mi surdu na zvore. Treba proko toga svijet, treba svašta. Ne treba, samo bi doma, ne znam šta. Kad ćeš ako nećeš sad? Nijeko sam ja dosta preputovala, mi sa župom. Pa dobro, da, ali možeš i privatno. Pa da, ali... Znaš. Ja ne kažem, ja sve cijenim i meni je drago i volim nove stvari, ali kužiš kad neko u nekim stvarima pretjeruje, onda ti to nabija se na muzika. Znači ja volim i popove slušati misu i otići nam takva neka događanja,
a kad je nekad dosta, dosta. Znači, volim, ja kažem, kažem, ja volim otići i za Uskrs na križni put i 10 puta treba ili nešto. A ono, da bi ja sad bio toliko s nekim stvarima zaluđen ili nešto ne. Može, što bi ovo isto? Možeš, tako da. Tako da ja, što se tiče toga, sve je to okej, okay. Volim ja i putovati, i slušati misle i sve, ali kažem, nekad je to, znači, nekad pređe se u neke granice, baš kad ono. Ne bi tebe uvrijedio ili nešto, znači. A ne, pa Bože, da li svako ima na pravo na svoje mišljenje? Ja sve volim, daleko od toga. Ne da ću ja sad nekoga diskriminirati ili nešto, ne. Bože moj. Tako da ono. Najgrozniji su ti ljudi onda kada radi diskriminaciju. Ti su neki. Znači, ne cijene kao gost, kao gosta, ili čovjeka kao čovjeka, nego joj, vidi, on je osoba s invaliditetom, joj, on je ovakav, joj, on je ono, ne. Ja sam uvijek za onaj dio, ja hoću da svaki čovjek da priliku nekome i da ta osoba nekome nešto dokaže. Ti si dobra u kuhanju, daleko od toga, ja sam dobar u montaži i snimanju videa. Onaj tamo je dobar, recimo ovaj lik dobar u, ne znam kaj pravi, proširuje kamp, ne znam. On je dobar u tome, ovaj je dobar u onom. Meni najgore kad je neko nekoga ide, ono, doslovce gazit. Znači. Tako da on. A možda sam sad pokaže da nisam dobra samo u kuhanju, nego i u aranđerstvu. Dok završim tečaj. Pa ne znam baš koliko ti je to usposao, ali dobro. Ne znam, to ti je ko da građevinac ide u kuharstvo. Ne. Ne znam. Meni to relativno nema logike jedno s drugim. Da, ali ne znam koliko bi ja... Mislim da su i tečaj informatike puno ovoga. Puno duže traju. Da, ali gledaj, niti tečaj informatike ti puno ništa ne znači koji ja te imam položenu prvu pomoć. Kome sam ja kad pomogao? Kaj? Kome? Ja sad kad bi tu pala osoba vani, ono, ja sam tu jedini, recimo ja imam položenu, ja mu mogu pomoć. A ono, u tom momentu se ne bi prisjetio što trebam napraviti. Tako da ono, nekako ono... Da imam dva tečaja završena, da kada tu domaćicu... Pa dobro, to gle, to je okej. Okay. Dobro, taj te... Na pomoći sve skupa. Okej, okay, ali to je, kažem, to je struka u struku. I to je, možeš raditi dva posla istovremeno koliko tvoj organizam to može podjeti. Ali sada ti ideš aranžer i ovo, to mi nema smisla. To ti isto kao da građevinac ide u kuharstvo. Znaš za šta je građevinac? Ili da kuhar ide u zidare? Mislim, druga stvar što on ima talent pa zna dobro srediti stan, kuće, nebitno, okej. Okay. Ali to mu nije struka, mislim, možeš kuć nešto napraviti. Makar uz ovu koronu i to sve sumi. Ja znam ovu svoju frendicu, ona je teško jedva našla posao. Teško jedva.
I to je zato, znaš, pa posao, jer im je baš pod navodnicima treba jedan radnik, ono, zihar, baš jedan. A da ih je došlo 10, kaj baš bi ih 10 trebalo, ono, sorry, nemoj me mazat, molim te. Tako da... Gotovo. Nije, još ima. I sad vidiš na što ljudi sve dođu. Metneš tako kokice. Samo koliko je to zdravo, to je pitanje. Pa... Mislim... Sve u svoje, kad bi rekla. Kužiš, ali to se peče u najlonu. Ko ono nekada, nekada... Da, pa zato sam mi rekla one druge kokice što se normalno peku onako u tavici ili u... Da, to je isto ko ono kad su prvi put, ne znam ko je to, kod koga sam je to... A, kod ove jedne prendice kad smo bili zajedno na volontiranju. Pa je bila sa cekinom, pa se to sve zajedno peklo u celofanu, bog te. E onda je došlo modernije, to se već da vadit kak si ti onda radila. Kužiš, i onda se to sad... Tako i ovo. Da, pa zato i kažem da je meni bolje one klasične... Mislim, i ovo su klasične kokice, bez daljnjega, ali... A koliko je to zdravo kad se peče celofan. To je papir. Pa dobro, papir, sve jedno. Ni pizza nije zdrava ako je dok ti dostavljač brzo ne donese. Znaš, i pa pizza povuče svoj miris papira. Ja znam, dok sam, ne znam što ti tu treba, ma možda se sjećaš što je bila ona dole na Kvatriću, zvala se pizzerija Venera. Da, sjećam. E, moja stara je nekad tamo znala uzimat pizzu. Ono, bila je za usput, pa ajde. Od tamo te do doma, to je već sve mirisalo po papiru. Znaš. Ja ne volim doma naročivati pizza, nego odim u pizzeriju i pojedem na licu mjesta. Da. Samo sad je malo teže kad je korona, znaš. Ali više niti pizzerija nema toliko. Ja znam, bila na pizzerija jedna dobra. Šta je sad tamo, Dubravica, šta je u pothodniku? Je. Sad je tamo Dubravica, bila je tamo neka dobra pizzerija. Tamo smo ja i stara nekad zalazili. Pa je bila iza tamo, iza one prolaznice, one pekare bila. Isto jedna pizzerija u jednoj privatnoj zgradi, isto jako dobra pizzerija. U većini McDonald'si? Da. Burgeri i te stvari, brza hrana. Da. Dobro, ima i pekara, ne mogu reći, ali ono. Ali kad gledaš... Kad im kupiš onaj trokut pice za, ne znam, 10 kuna. Koliko je sati? Ne znam, moj snima. A tvoj ne znam. Moj je na odmoru. Ja je? Je. Moj je u čepu. Ja kad vidim tu, a ja idem traži tamo. Da. Da, da. Moj je. Koliko po sati da vidim? Da. 14 i 1 minuta. Da. Da si sad pojedemo pa ja ćemo prije nek što krenemo jesti ili kako? Mogu da vam malo, molim. Ej, kusi ti od luto mislima, kusi se zagledao. A ne znam, razmišljam se o tom svemu. Gledam kak nemam društva, kak nemam ničega. A dobro, imam tebe.
A imaš i ljude koji ti pomažu oko kanala? A s njima sam na poslovnom način. Znači, imam... Dobro, sa Marinom mogu biti onako friendovi, ali on, ovo sve je po kanalu koji mi pomaže, to je on. Znaš, ružno je u svijetu da mladi youtuberi kao ja i ti, to da se ne daje prilika, da ih se malo pogura pa da se vide šta oni znaju i ovo i ono, nego jednostavno moraš, oprosti na izrazu, gazat u govnima da bi ti isplivao iz govana. Znaš. Da kažem, na našem kanalu stvarno ima dobrih videa, ne mogu reći. I sama ta elektronika, ti mikrofoni, to ovo, to ono, košta. Kaj? No ništa, aplikacija pišali poruke, kako običaju. Kako je i ljubi to? Baš sam to htjela, dobro da sam je podsjetio. Ljubi to. 44. 40. Petra. Svječnica, gledam se da ovim pravili koliko smo. Obraćaj iz Svetog Pavla. Janja Rimska. Novo Jamenje. Marija Bogorodica. Njenina Mičica. Dobro. Sveti Ivan. Ništa, Jureki. Vidimo se u idućem videu. Vidimo se u idućem videu, da.